Šta se dobije kada umjesto jednokratne humanitarne pomoći pružite priliku najmarginalizovanijima među nama da sami sebi pomognu i da na neki način sami sebi promene svoj život? U najnovijoj epizodi dana serijala Nevidljivi razgovarat ćemo o tome kako jedan ulični list zaživeo i pridobio povjerenje građana i građanki, te kako svako od nas može dodatno da doprinese. Kupujući lice ulice, pomažete drugima, čitajući lice ulice, pomažete sebi. Slogan je lista mog današnjeg gosta Milosava Marinovića, glavnog i odgovornog urednika lista Lice ulice. Uživajte. E pa dobar dan. Dobar dan. Ovaj razgovor bih negde voljela da počnemo, dakle, od samog nastanka časopisa Lice ulice. Dakle, kako ste došli na tu ideju, dakle, da pokrenete nešto takvog tipa, pa ćemo kasnije malo objasniti i šta je to sve Lice ulice i koga predstavlja. Ok, ideja je mnogo starija od nas, ona je, dolazi iz sveta, u svetu postoji više od 150 uličnih novina i, znači, tako smo dobili ideju, saznavši za to, čini mi se, prvi put neko je donao iz Bratislava ili od nekuda neke ulične novine i onda, eto, rodila se ideja u jednom užem krugu aktivista, zainteresovanih da se nešto u društvu pokrene i da bude bolje, da tako nešto uradimo i kod nas. Povezali smo se, naravno, sa postoje jedno veliko internacionalno udruženje uličnih novina, povezali smo se sa njima, dobili neke prve instrukcije o tome kako se takve novine prave, koji su neki osnovni principi i, eto, to je, ideja je, kažem, tuđa, ali je sve ostalo vrlo naše i čak specifično i u mnogim stvarima, segmentima se razlikujemo od većine drugih uličnih novina. A koji bi to bili, recimo, segmenti? Pa pre svega po kvalitetu samog medija, jer ulične novine su namenjene, zato se i zovu ulične novine, da ljudi koji inače žive praktično na ulici i rade na ulici imaju priliku da rade neki oficijelni posao i da zarade za neke osnovne životne potrebe. Zato se i zovu ulične novine. I naravno zato što se prodaje isključivo na ulici od strane tih grupacija i polovinu prihoda od svakog prodatog primjerka zadržavaju prodavci. Eto, to je ono što smo prihvatili kao osnovni model. Najveći broj tih uličnih novina, prvo pitanje je koliko su redovne. To je jedna odlika, znači krajnje su neredovne, da tako kažem. Zatim, mnogi od njih zadovoljavaju svoju funkciju time što, eto, zapošljavaju neke ljude, odnosno daju im priliku da rade i zarade, a ne obraćaju previše pažnje na sadržaj. Ti sadržaji su delimično popunjeni pričama samih prodavaca, njihovim pesmama ili drugom vrstom razmišljanja. Tek je jedna nekolicina, rekao bih, od onih barem koje mi znamo, ima ozbiljne i novinarske ekipe u pozadini i samim tim je i kvalitet tih novina daleko bolji, ljudi ih kupuju ne samo da bi bili humani, već i zato što tu mogu nešto da pročitaju. A sad ja mislim da smo mi učinili i korak dalje, pošto su naše novine prevazilaze tu nekakvu dnevnu zanimljivost, ako tako mogu da kažem, kakve su većina ovih drugih novina. One su, bave se nekim ozbiljnim fenomenima na jedan malo drugačiji način, atraktivan pre svega i namenjen, rekao bih, nekoj uslovno rečeno mlađoj populaciji, kako bi, eto, oni saznali nešto o stvarima koje treba da znaju, a nemaju priliku da na taj način se sa njima susretnu, a inače su u pitanju fenomeni izuzetno bitni za svako društvo, pa i naše. Volela bih da negde objasnite našim slušaocima i gledaocima, dakle, ko su ljudi koji prodaju Lice ulice, koje susrećemo, dakle, često po ulicama Beograda, Novog Sada, od nedavno čini mi se i Pančeva. Pančevo, dakle. Tako je, i drugi grad. Ima ih u Kraljevu, da. Ko su ti ljudi? Dakle, koga mi to srećemo na ulici? Obično se kaže da su ulične novine namenjene za angažman, socijalni i ekonomsko osnaživanje beskućnika. U našem slučaju, kod nas praktično tih klasičnih beskućnika ima jako, jako malo, ali ima puno ljudi koji su na različite načine marginalizovani, koji su u nekoj vrsti ekonomske teške situacije i koji jednostavno ne mogu da dođu do
posla ili zaposlenja koji su nevidljivi na tržištu rada. To su znači recimo invalidi svih kategorija, to su zatim siromašni ljudi koji jesu uslovno rečeno bez stalnog mesta boravka, pa uglavnom u našem slučaju borave u nekim institucijama namenjenim toj vrsti ljudi. To su onda u velikoj meri i solidnom broju psihijatrijski pacijenti. Tako da, jednom rečju, to su ljudi koji imaju potrebu iz ekonomskih, socijalnih razloga, jer su svi od reda marginalizovani i skrajnuti iz nekih društvenih tokova, i imaju i potrebu za radnom nekom terapijom, da tako to nazovem, znači za prilikom da rade, da doprinesu, da se jednostavno osjećaju bolje. Najveći broj njih je tu zato što je to prilika da nešto zarade, da kupe sebi lekove ili neke osnovne potrebe, ili oni koji su u nekoj uslovno rečeno malo bolje situaciji, da imaju neki svoj rad, svoj novac i da zadovolje neke lične potrebe. Tako da, eto, jako je šarenolika grupa naših prodavaca, ima ih negde trenutno oko 130, recimo, s tim što računamo da je negde oko 500, možda i 600 njih u ovih 14 godina prošlo kroz taj naš ciklus, jer mi je to kažemo da smo, lice ulice je mesto gde se može ekonomski i socijalno pre svega, a u izvesnoj meri psihološki ljudi ohrabriti, odnosno osnažiti za samostalni život. Ako se ne varam, evo pre početka smo malo o tome pričali, 3. jula 2010. je izašao prvi broj. Tada ste, ako sam dobro pronašao podatak, izašli sa 1000 primeraka. Tako je. Danas izlazite sa negde oko 10.000 primeraka. I to je stara cifra. Stara I to je stara. Jeste, i to je stara. Znači, brojka. Povećao se broj. Povećao se. Pa šta nam taj podatak govori? Da li smo negde kao društvo malo počeli da prepoznajemo i da se uključujemo i da na taj način shvatamo da postoje ljudi kojima naše malo nešto zapravo mnogo znači? Pa ja nisam siguran da to ima veze sa nekom ozbiljnom promenom u društvu. Pre bih rekao da je jedan određeni broj ljudi, da tako kažem, koji ide iz generacije u generaciju, ali mi se čini da se drži na istom broju, je jednostavno empatičan. I jednostavno postoje ljudi koji imaju osjećaj za druge i nisu tako možda ni malobrojni, jel? Da li je to zaista iskrena potreba ili je to potreba da se na neki način iskupimo za nedelovanje ili delovanje pogrešno u nekim drugim sferama, u to ne ulazim. Ali činjenica da se u naši se tiraži jako povećali, mislim da pre svega počiva na našem vrednom radu, znači na tome da smo stekli poverenje kod ljudi, da nismo nekakav projekat koji će trajati 6 meseci i posle toga nestati, da je to što kažemo da radimo, da to zaista i radimo, da je veliki broj onih kojima smo zaista pomogli tokom ovih 14 godina i rekao bih i nešto što možda na prvi pogled nije toliko važno i uočljivo, a to je da je sve više onih koji nas čitaju, kupuju, zbog sadržaja. Tako da, eto, naš prvi slogan je bio i čini mi se da je dalje važi, kupujući lice ulice pomažete mnogima, čitajući lice ulice pomažete sebi. Kako pomažemo sebi? Pa, eto, to sam nešto malo pre pokušao da objasnim, tako što saznajete neke stvari koje možda negde znate, naslućujete ili ih uopšte ne znate, koje se tiču usavrečeno svakodnevnog života iz tih nekih ključnih naših oblasti. Eto, to nisam pomenuo, a to je ekologija, ali u jednom, kako bih rekao, političkoj perspektivi, mislim, tako posmatramo ekološke teme. Zatim tu je nešto što mi zovemo javna sfera, a to je znači javni interes. Šta je sve javni interes? Tu su mediji, tu je obrazovanje, tu je zdravstvo, tu je mnogo toga što se tiče svih nas, tu je grad, stanovanje u gradu, kome pripada grad, kako ga uređujemo da bi svima bilo dobro ili ga ne uređujemo. To su znači te naše ključne teme i naravno naša najveća, ako tako smem da kažem, tema je antidiskriminacija. Znači to je borba, to su ljudska prava zapravo i borba za prava onih koji su u najvećoj meri diskriminisani. Tako da, to su teme koje na izgled zvuče pomalo dosadno i nezanimljivo. Ono što je lice ulice uspelo da postigne, to je da ih predstavlja na nekakav
uslovno rečeno jednostavniji način, kad god je moguće, da nekako budu prohodne za ljude, da ih zainteresuju, jer vi znate da ono čitanje nije neka ovaj, odlika našeg sveta, ali eto, mi smo, čak uspevamo i da ih nateramo da pročitaju tekst koji je na više od jedne stranice. Kada govorimo o prodavcima, dakle, koliko je bilo teško u početku objasniti ljudima ko su ti ljudi? Dakle, oni nose prsluke, oni negde vidno, označeno je ko su. Međutim, koliko u početku bilo teško ili jednostavno naći mjesto gde ih neće terati, gde ih neće sklanjati? Dakle, i da li ste već sad došli u fazu da ih negde prihvataju raširenih ruku? Pa eto, odgovor na to posljednje deo vašeg pitanja je da. Došli smo u tu fazu. Mnogo je uslovno rečeno faktora na to uticalo. Ovo neki sam već i objasnio, to je neki naš trud na planu kvaliteta, na planu odnosa, na planu obuke tih ljudi, zatim na planu neke vrlo ozbiljne i često kreativne promocije koja nije izostala svih ovih godina. I ozbiljan doprinos svemu tome daju i sami prodavci, koji su vrlo, kako bih rekao, koji vrlo odgovorno pristupaju svom poslu i sami izazivaju, odnosno čine da ih ljudi prihvate kao sagovornike sa kojima mogu da podeli nešto više nego samo ovaj magazin, i kao ljude koji zaista to rade sa željom da sebi ostvare bolji život. Znači, za tih 14 godina prolazili smo kroz različite faze, ali mislim da smo zaista išli stalno nekom uzlaznom linijom kada je reč o tome o čemu vi sada govorite, i mislim da smo i prodavci i mi svi koji stojimo iza tog projekta jednostavno stekli poverenje velikog broja ljudi. Znači, nikada nikoga nismo izneverili, da tako kažem, i ako je kupio magazin zna da je tačno to što tamo piše, da 50% ide prodavcu, to se dokazuje na mnogo načina. I ako je uzeo da nešto pročita, video je da je to kvalitetno. Tako da mislim da je tu ovaj ključ zašto danas je naš tiraž ide 15, pa imamo dva puta godišnje dvobroje, ti dvobroje idu do 17-20 hiljada. Opa, dobro, to onda jeste velika razlika u odnosu na broj. Da, a inače redovno štampamo sa 12 ili 13 hiljada, znači za sve ove redovne brojeve, i ta remitenda nam je jako mala, ponekad moramo da prodajemo i broj od prethodnog meseca dok ne stigne novi. Koliko je, recimo, imali ste različite kampanje gde su se uključivali i glumci, recimo i poznati iz naše javne sfere. Koliko je to, recimo, doprinelo da se isto to poverenje negde stekne? Pa naravno da je to doprinelo. To što ste pomenuli glumce i poznate ličnosti, da tako kažem, iz različitih oblasti, to je deo neke naše poslednje sad aktivnosti, jer eto, važno je reći da, znači, mi funkcionišemo kao, mi smo, znači, nevladina organizacija, istovremeno funkcionišemo i kao fond, Uh-huh. za podršku određenim grupama, i takođe smo i socijalno preduzeće, odnosno i to su neki principi po kojima mi delujemo, tako da samim tim imamo različite izvore finansiranja. Osnovni glavni izvor je, trudimo se da on bude dominantan, jeste prodaja magazina i nekih drugih proizvoda, kao što je recimo ova majica na meni. A drugi dosta bitan izvor na koji želimo da razvijamo što je moguće više, to su donacije. Donacije građana i donacije firmi, onih koji, to je takozvani filantropski, neka filantropska aktivnost. I treći izvor koji je nekada bio uslovno rečeno dominantan, sada je na trećem mestu ili u drugom planu, to su klasični projekti, ali koje smo pisali i pišemo i dalje, koji nas i razni donatori su nas podržali u različitim fazama našeg razvoja, i u tim prvim godinama da nije njih bilo, verovatno ne bismo ni izdržali, dok nismo stekli tu, zovemo, slavu i popularnost, odnosno da nas ljudi zaista, malo ima onih koji nisu čuli barem za lice ulice, a da tako govorim, je. Tako je da, da postoje mnogi koji su nas kupovali barem jedan put ili više puta. Razlog za to je, kažem,
su naši prodavci i njihov trud i njihov odnos prema poslu koji rade. I naravno, to smo svi mi zajedno koji smo napravili kvalitetan magazin i koji jako puno ulažemo, kažem, u komunikaciju, eto, tako ne bih to nazvao ni klasičnom promocijom, u komunikaciju sa različitim grupama koje su nam od interesa. Ovo, da još završim sa glumcima, to je znači deo naše najnovije kampanje koja se tiče podizanja te mesečnih donacija, odnosno tog nekog lanca doniranja, ali na mesečnom nivou, što znači ono kao jedan put se registrujete i kažete koja je to suma i onda svakog meseca sa vašeg računa se skida ta suma. To nam je jako bitno da bismo imali neku projekciju, tako. Da imamo neku projekciju, da imamo neku sigurnost, da tako kažem, i zato smo to i nazvali traže se sigurice lica ulice. Znači oni koji će našim prodavcima pre svega obezbediti sigurnost u smislu da će biti magazina, da će biti opreme koja tu ide, da će biti humanitarnih akcija, da će biti prodaje i zarade za njih. Ono što mi je bilo zanimljivo da pročitam na vašem sajtu kao u opisu kao šta tačno predstavlja lice ulice jeste da niste želeli da pružite jednokratnu humanitarnu pomoć, nego ste želeli da te ljude uključite da sami sebi na neki način pomognu. Kako biste to negde sad objasnili najjednostavnije čitaocima? Dakle, šta znači ta višekratna zapravo pomoć koju oni sami sebi pruže? Pa da, mi to zovemo zapravo da je to samo pomoć, odnosno mini preduzetništvo, da tako kažem. Jer, znači, oni ne dobijaju ništa na poklon. Imamo određene humanitarne akcije kada, sad da to ne pominjem, toga ima i to ne mali broj. Onda ono što takođe dobijaju, uslovno rečeno, kao našu podršku, to je nekakvo psihosocijalno osnaživanje, znači to su opet različite akcije koje podrazumevaju druženje, odlaženje na neka razna mesta, da se oprobaju u nekim ulogama koje nisu imali prilike u životu i imamo i klasičnu psihološku podršku koja nije nikakva terapija, svi oni ili dobar deo njih imaju određene terapije, ali mi se u taj deo ne možemo mešati, mi samo neke male trenutne krize pokušavamo da razrešimo i da ih osnažimo da se obrate na pravo mesto. Ali ono što je glavno, što mi pružamo, to je ovaj aspekt socijalnog preduzeća, to znači da oni koji žele, mogu i hoće da rade, a to ne mogu na neki drugi način, imaju kod nas priliku baš to, da rade, da imaju kvalitetan proizvod, koji znači, prodaju na obezbeđen način, da tako kažem, na bezbedan način, pardon, da su zaštićeni u svakom pogledu i da mogu da zarade više nego bilo koji drugi kolporter, da tako kažem, znači polovinu toga novca. U svetu to ima još jedan dodatni moment koji ih uči i nekim malim veštinama samozapošljavanja, to je znači tamo se oni otkupljuju novine. Znači, dođu recimo, kad prvi put dođe prodavac, ima neku malu obuku i dobije 10 brojeva besplatno. Odnese tih 10 brojeva na svoje određeno, jer svi imaju određena mesta. Kada ih proda, on je to zaradio u našem slučaju 1500 dinara, je li tako? E, onda on sa tih 1500 dinara bi trebalo da dođe i da po upola cene kupi, znači, novih 20 brojeva. I da ih onda prodaje i da tako stalno, jeli, nažalost, dobar deo naših prodavaca nije baš, kako bih rekao, sposobljen dovoljno da bi, ima ih oni koji to besprekorno rade, ali mi sa njima funkcionišemo tako što oni vraćaju, znači dobiju određenu količinu i da bi dobili novu količinu moraju da vrate polovinu od prodaje prethodne količine. Eto. Tako da je to takođe neki vid osnaživanja i u tom smislu. Onda učenja. I učenja, apsolutno. Onda im pomažemo takođe u nekim ličnom nekom uslovnočeno mini razvoju, dakle da uče se da štede, da odvajaju određeni novac za neke potrebe. Recimo ima nekih koji plaćaju stanarinu od toga, znači mi im tu pomažemo već godinama da to, sad su već
samostalni u tome, ali bilo je dosta akcija koje su im pomagale, znači da se osamostale u tom smislu da umeju da odvoje novac, da, jer radi se o ljudima koji su ono iznevereni od života na mnogo načina i koji nisu, kad dođu u lice ulica, oni nemaju perspektivu ni tog popodneva, a kamoli šta će biti za 9 dana ili za godinu dana. Zahvaljujući ovoj nekoj stalnosti koju, i sigurnosti koju dobijaju kod nas, počinju da sami u sebe malo bolje, više veruju i da su u stanju da vide da ako danas nešto ne urade, odnosno ako danas ne potroše novac, mogu da ga uštede za nešto što će moći da ostvare sutra. Kada se vratite tokom ovih 14 godina, neke anegdote? Nešto što biste izdvojili? Neću da pitam za ružne neke stvari. Verujem da je bilo i problema. Pa, da, bilo ih je, naravno, uvijek ih ima. Bilo je, pravo da vam kažem, ne mogu da se sad, mislim, kod nas je dosta, kako je rekao, dobra atmosfera i kod nas je, to je nešto na čemu insistiramo mi kao tim, da tako kažem. Uvijek je puno dobrog raspoloženja. Tako da u tom smislu, mislim, anegdota ima bezbroj. One koje se tiču prodavaca, njih jednostavno ne bih pričao, to je nešto što je, što kako bih rekao, pripada njima i bez neke njihove dozvole. Kad oni sami ispričaju, onda je u redu. A bile naravno i ovo što kažete, kritičnih momenata, sećam se da negde, to je bila valjda 2016. godina, baš smo imali ozbiljnu krizu, tad smo još uvijek uglavnom zavisili mnogo više od donatora i desilo se da je 2-3 donatora da su ono prekinuli da nas podržavaju, smatrajući da su dovoljno za nas učinili do tada. I onda smo zapravo, eto, tad smo po prvi put na neki način vrlo intenzivno pokrenuli kampanju sa građanima da nas podrže i za relativno kratak period kroz tu kampanju u kojoj su takođe učestvovali neki naši prijatelji, zovemo ih poznate ličnosti, smo uspeli da skupimo dovoljno novca, da tako kažem, da preguramo do sledeće neke etape koje nas je, tato su i neke firme recimo javile same od sebe. Sa firmama, inače, to moram da kažem, imamo jako lepi i korektan odnos. To je nešto što je bitno znati, mislim, biznis traži biznis komunikaciju, to je vrlo važno i to je nešto što mi znamo i na čemu insistiramo, tako da eto. Uloga države, kakva je? Uloga države je... Koliko vas je prepoznala država? Pa evo šta bih prvo rekao. Znači, ovi ulične novine svuda u svetu su gradski projekat. Znači, to su ulične novine tog grada. U nekim bogatim zemljama ima ih po 3, 4, 5, 6 po raznim, po velikim gradovima. Ono što prvo moram da kažem, to je da Beograd ne zna za nas. Grad Beograd. Da nikada nismo uspeli ništa ni sastanak da napravimo, a kamoli da dobijemo nekakvu podršku, a prostora za podršku ima puno, to nije samo projekat, novac. Tako je. Baš tako, baš puno prostora ima za podršku. Recimo, mi plaćamo, i to papreno plaćamo, prostor u kome radimo. Ali to grad nije... Ne, grad nas nikada, kažem vam, nije podržao. Ono što takođe moram da kažem, da recimo nikada nismo imali ni razgovor sa ministarstvom za rad i socijalno staranje, kojima smo takođe neko ko je prirodan partner. Znači, tu takođe nikad nije bilo ni komunikacije. Jedino čim mogu da se pohvalim, kad je u pitanju odnos sa državom, to je Ministarstvo kulture i informisanja, koji su nas redovno, ja ne znam tačno koliko godina, ali redovno možda već 7-8 godina unazad, podržavali na takozvanom medijskom konkursu, jer zaista prema tim propozicijama koje se raspisuju, ako mi nismo mediji koji treba podržati, onda ko jeste. Tako da bili smo prepoznati i prošle godine smo takođe dobili od ovog novog ministarstva gde je sada informisanje potpalo. Nadamo se, i u toku je, još nismo dobili rezultate, ali nadamo se da ćemo i ove godine nešto dobiti. I eto, to je to.
pokušavali smo puno, istina ne skoro, nekada ranije smo pokušali da stupimo u kontakt sa recimo socijalnim službama po raznim opštinama. To takođe nije urodilo plodom. Ono što moram da kažem, da na početku samom, recimo da su naši prodavci uslovno rečeno imali problema da budu na ulici, jer su im tražene nekakve dozvole. Tražili su dozvole? Tako je, tražene su dozvole za uličnu prodaju. Onda smo u jedno, dva, tri razgovora sa komunalnom policijom im objasnili da takve, da oni ne mogu da imaju te dozvole, da to nije ta vrsta ulične prodaje, jer ono što možda ne znate, ulični prodavci nečeg drugog, oni dobijaju na određeno vreme. Tako je, da. I na određenom mestu. Tako da i traže da se, čak imate ono kao tender, znači imate nešto i da platite za to što se, tako da ovo je, a opet ako je to skupljanje novca, kao što ne znam, radi nekad davno Crveni krst ili neko, to je opet mora da bude ograničeno na, recimo, dobijete dozvolu na dve nedelje ili mesec dana. Ovo je nešto jako, jako specifično. I mi smo se raspitali, znači svuda u svetu to funkcioniše na isti način. Znači, ne postoje dozvole jer ne mogu postojati. I, eto, već 10 godina, da tako kažem, nismo imali baš nikakvih problema sa nekim ko održava mir i red na ulicama i hvala im na tome. Mislim da je i to isto razlog, zato što postojimo već dosta dugo, što nikada naši prodavci nisu izazvali nikakav problem. I na taj način, mislim, i taj odnos njihovi građana, mislim da ih takođe štiti, jer nisu bili ni, recimo nekad na početku isto bilo je jedan ili dva incidenta kada su ovi neki, zovimo ih skinheadsima ili takom nekom ekipom su imali neku vrstu napada na naše prodavce, ali to isto se desilo jedan put, koliko se sećam, i vrlo retki su čak i situacije u kojima se našem prodavcu neko grubo obrati. A da ne govorim o tome nešto više. Pa ne znam ni kako to neko uspe, budući da su... Ja svaki put kad ih vidim, meni nekako se obradujem, nekako mi je sreć. Većina ljudi reaguje kao i vi, to je ohrabrujuće za celo naše društvo, ali ima nervoznih, pa da, ima raznog sveta. Ima. Ali činjenica jeste da je i to se zaista godinama već menja, jer mislim da smo mi, da imamo status određeni. Jednostavno imamo status, prepoznati smo kao to što jesmo i imamo status gde ljudi na neki način bi se loše osjećali, odnosno misle da bi ih drugačijim očima gledali ako bi se prema licu ulice načelno ponašali grubo i neprijateljski. I drago mi je što je lice ulice uspelo da pređe tu fazu neku. Jedno vreme su postojali prodavci čestitki po ulicama. I onda je uvek išlo pitanje ko zna gde ide taj novac. To smo imali, naravno, na početku. Drago mi je da vidim da se to promenilo, da su ljudi počeli zaista da shvataju kao jedan ozbiljan list koji radi izuzetno bitnu stvar. Kada smo kod prodaje i generalno uslova, malo bih voljela da se dotaknemo i situacije koja se zove koronavirus. Dakle, kako ste se tad snalazili, kako ste tada uspevali da pomognete tim ljudima, budući da je zaista bilo onako jedno vreme gde nismo smjeli da izlazimo na ulice, kako ste uspevali da pregurate te mesece, koliko je već trajalo? Pa 2 godine praktično, mislim, ono uz neke, ok, znači da, bilo je teško za sve, najteže za naše prodavce, oni su bili uglavnom zatvoreni i nisu imali mogućnost ni da izađu na ulicu, a i bila je takva situacija da ulica uopšte nije bila mesto za komunikaciju. Eto, znači, to je ono što sam već pominjao, poverenje koje smo stekli kod ljudi nam je pomoglo i da premostimo taj period. Znači, dobili smo neku izvesnu podršku od nekih firmi. Dobili smo i neke projekte koji su bili baš namenjeni tome da se organizacije poput naše prevaziđu problem korone. Tako da i dobili smo i klasične neke in-kind donacije, znači ono malo hrane ili već čega. Sami smo kupovali to takođe i onda smo recimo pravili pakete
za naše prodavce i odnosili im, pošto oni nisu mogli da izađu, odnosili smo im te neke osnovne namirnice. Za ja ne znam tačan broj, ali neki od, oni, od tih koji su, kojima je jedini izvor prihoda, da tako kažem, bio Lice ulice, pravili smo i neki mesečni džeparac, jednostavno smo stavljali u koverat određeni novac i odnosili im da bi, da bi ovaj imali za svakodnevne potrebe. Ta dva broja, čini mi se, ili, ili čak tri, ali dva sam siguran, smo izdali elektronski samo, znači nismo štampali, pa smo sa tim smanjili smo, ovaj, smanjili smo troškove, ali nismo preskakali brojeve. I onda je to isto oslobodilo, ne, oslobodilo neki novac, pa smo mogli da, da im pomognemo i na taj način. I bili smo u, tako reći, svakodnevnoj telefonskoj komunikaciji sa njima radi te psihosocijalne podrške, da tako kažem, radi razgovora, radi ohrabrivanja, jer veliki broj njih je to doživeo jako teško. I ono što takođe treba znati, to je da jedan broj tih ustanova je do praktično, pa do početka ove godine ili još kasnije, bio u nekoj vrsti karantina. I do početka ove? Tako je, do, cela 2023. godina su bili u, u karantinu, to su te ustanove za stara i ne znam, praktično za beskućnike. Da, to nisam znala, taj podatak recimo nisam znala, a zanimljivo je budući da mi smo kao sa koronom završili ima kao da... Da, ali uvek bude neka infekcija, nešto tako i da ne bi sad, to je klasična odbrana od toga da se ne unese i da onda nemaju veći problem od postojećeg, pritom treba znati da tu uslovi nisu baš idealni za, za, tako, za celodnevno i celonoćni boravak. Pored poverenja, dodala bih još jednu reč, a to je da ste izgradili neku vrstu prepoznatljivosti i to sam negde pre početka ovog razgovora vam rekla, to je da sam broj svaki vašeg magazina, časopisa, kako god da nazovemo, lista, je izuzetno prepoznatljiv zbog ilustracije. Ko radi na tim ilustracijama, ko su ti ljudi koji daju na neki način taj slikoviti život listu? Pa rade dizajneri, mislim, neko ko je ovo stalno sa nama, to je Ksenija Pantelić se zove i ona je jedna od baš jako dobrih ilustratorki i sama, ali ona radi i mnoge druge stvari koje se tiču tog našeg vizualnog identiteta, ali tu je zaista veliki, mi, moram da kažem da je to recimo bio naš koncept od samog početka, da to nije došlo slučajno. Da je recimo bilo ovih starih kolega, novinara i uopšte čitaoca s kojima sam se ja konsultovao na početku. Jer ono što moram da kažem, da je kada, mislim, ja sam tvorac tog, tog koncepta, da tako kažem, kao glavni urednik. I na, na početku sam se konsultovao sa mnogima koji nešto znaju o, o medijima i o izdavaštvu i većina je mislila da je to nemoguće. Da, takav, da takve novine budu čitane, prodavane. I da dožive evo 14. rođendan. O tome da ne govorimo. Jednostavno, recimo, sećam se primjeri kako je to naslovna strana kad, kad ne pišu naslovi glavnih tekstova. Što je kod nas ono uobičajeno. Pa u svetu je to uobičajeno, mislim, to je jednostavno uobičajeno. To je neka praksa. Onda, kakve su to novine koje počinju sa fotografijama, kao dve strane fotografije i pozadi isto tako dve strane fotografije. Onda, kakve su to novine koje nemaju dnevnu politiku, koje nemaju to kao šta je ono osvrte na neke događaje, ajde ako ste mesečnik, ali... istrajali smo u tome i jedan od tih koncepcija koje su bile bitne za, na samom početku, do kojih je došlo relativno slučajno, jer nam se bilo jako malo i, i nismo imali novca jednostavno, pa smo onda za svaki broj u prvih par godina angažovali, imali smo neku našu, Sanja Polovina se zove, ona nam je bila stalni dizajner, da tako kažem, ali ona je radila i nešto sama, na kraju prelamala, ali uglavnom je ona komunicirala sa raznim grupama, pojedincima ili grupama dizajnerskim. I onda smo imali situaciju da svaki novi broj bude urađen od strane drugog autora, da tako kažem. I to je bilo pro bono, kao poklon. I naravno, poklon se ne gleda u zube,
tako da su mogli da rokove da jako rastegnu. I to je naravno kad smo počeli da izlazimo mnogo redovnije nego u prve dve, tri godine, to nije bilo održivo. Ali smo taj koncept da svaki put, recimo za naslovnu stranu ili za ilustraciju unutra, angažujemo nove ljude, zadržali dan danas. Tako da je te naše naslovnice koje se mnogima sviđaju, pa i nama naravno, su radili zaista veliki broj onih koji su ih radili. Ponekad bude isti autor naslovnice i par ilustracija, a ponekad to dolazi iz dve ili tri ruke. Ova naša Ksenija, ona isto vrlo često je ona sama ilustratorka. Tako da za eto, taj koncept smo uslovno rečeno svi zaslužni, zato jer nije bilo među nama nikoga konvencionalnog koji je kao tražio da to liči na postojeće. Tako i to je negdje sigurno jest. I doprinalo autentičnosti. Tako je, to je jedan otvoren prostor na kome ja ih inače stalno postičem, ajte malo nešto, dajte nek živne ovo, što je ovaj, za ono očekivati, budući da sam ubedljivo najstariji u toj ekipi. Dobro, ali to nema nikakve veze. To nema. Samo ovaj list i to što ste pokrenuli pokazuje da zapravo godine mogu i tekako da doprinesu nekim iskustvom. Istovremeno tu je zaista i veliko iskustvo i to u nekoliko oblasti, da tako kažem. Tako da je to, slažem se, nije skromno, ali prihvatam, pohvalim. I ne treba da bude skromno, budući da, ako uzmem u obzir ono što imamo pred sobom, ne trenutno, mene je sramota što trenutno nemam broj lice ulice kod sebe, ali kupujem redovno. Ono što često pominjete jeste da kada kupimo sebi, kupimo još jedan nekome da poklonimo i još jedan da ostavimo u kafiću. To je recimo jedan od načina kako možemo da pomognemo listu da radi i da funkcioniše. Pomenuli smo donacije, ako se ne varam, pomenuli ste da postoji opcija i pretplate na digitalno izdanje. Tako je, tako. I na papirno i na digitalno. Postoji web shop. Postoji, je li tako? Volela bih malo o tome da nam kažete koju rečenicu, dakle šta mogu građani koji žele na taj način recimo da vas podrže, šta mogu da nađu na tom web shopu, pored majica koje ste pomenuli. Ajte da, to nam je jako važno, tako da još jednom ponovimo čitavu lepezu. može neko. Znači, prva stvar koju molimo se građane, to je da ne prođu pored naših prodavaca, da im se barem osmehnuju, a ako mogu i ako su u prilici da kupe. Jedan primjerak, dva ili tri, kako ste predložili sami, to je u redu. Sljedeći nivo jeste da se, ako recimo ne žive u ovim gradovima gde imamo stalnu prodaju, ili ako žive svejedno, ali nisu često u prilici da vide prodavce, da se pretplate na magazin kako bi bili obezbeđeni da će im redovno stići to zaista kvalitetno štivo koje uvek uvek ima šta da se pročita u svakom našem broju. Pretplata se preko našeg sajta vrlo jednostavno reguliše i može da bude papirna ili elektronska. Mi naravno podržavamo više ovo elektronsku, eto, zbog uštede u papiru, zbog ekoloških svih razloga. Zatim tu su donacije koje mogu da budu jednokratne ili mesečne, to smo sad govorili. Znači, eto, pozivam sve dobre volje da postanu naše sigurice i na taj način osiguraju budućnost za naše prodavce. Tu je i eto, taj naš web shop, prodavnica, koju za sada, ono što je ustaljeno, svake godine imamo kalendar i to već traje 10 godina i vrlo je popularan, da tako kažem. Znači to negde od novembra pogledajte šta ima da li je izašla novi izdanje našeg kalendara. Tu su znači cegeri, njih isto redovno imamo u različitim i majice, koje do sada je bilo nekoliko kolekcija i evo od ovog 100. broja smo uveli i postere, naše naslovne stranice mogu da se kupe, neke od njih i šolje sa nekim našim specifičnim motivima. Da, tu je ona jedna naša omiljena rečenica na jednoj od šolja, bolje da se uzalud boriš nego da uzalud živiš. I negde, to je negde naš moto. I negde jeste lep moto i lepa poruka. Za sam kraj, eto, postavila bih pitanje.
Pošto eto, imali ste relativno skoro izašao stoti broj, šta biste sebi rekli sad iz ove pozicije kada se vratite na prvi broj? Šta biste onako sebi poručili? Bravo! Onda ćemo tako i da zaključimo. Mi vam svakako kažemo bravo, pozivamo naše slušaoce i gledaoce da na neki način, kako mogu, podrže vaš rad. A mi se gledamo, slušamo sljedećeg mjeseca kada nam izlazi treća epizoda Nevidljivih. Hvala i prijatno.